Hej! Vi behöver stolt. Samma sebi našla stolt i kupla. Dobro jutro. Ima jedno 8 i 15 možda. Kafa jelo i odo mama je otvorila garažu. Tu ćeš sjest, provuć. Stavi to naj dah bok za vrnt. Usisat i opravio. I to je to i onda idemo, gdje si naumila. Da se pozdravim s mamom i onda da spakujem ono kofer. Peta ja uključujem veš, ovaj lijep je dan, nek se opere sve što treba i... Djeca nek ostanu kod kuće, nek se kupaju. Uh-huh. Ima danas i djed kod kuće. Moramo prati auto, izlazi. Neće. Moraš izaći. Hoću perem auto. Danas putujemo. Sad ćemo prepasti svivača. Hajde, vozi. Hajde. Brm brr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 
U kako zna gdje se star ladi? Hajde, bip bip. Neće. Dobro. Ćao. Čus. Čus, Iman. Čus. Čus. Ajme, ne? Ne. A, zna. Nije se vječa. U ovoj haljnici sam se vječala.
pakovanje. Opet pakovanje. Slušala sam telefonic. Hej, možda ne rade. A gdje je Imran? Dole. Ovo se trebalo pratiti ovdje što je bilo na kamari. Hoćeš da tvoje spakujemo? Ja, mama, ove čarapice. Ja ostavim jedno te. Ja ću te samo kupovati. Ustavim majicu, šorc i veš. Čarape. Ovaj šort ćemo ostaviti ovdje jer je on veliki. Ja. A ovo, šta je ovo? Ovo je tvoja knjiga, okej. Okay. I ova. Šta je ovo? A ovo? Nova sveska. Beli. A neka je ovdje. Ova je tvoja. Da li će trebat, ne znam. Treba to sve fino slož da se ne pokužava. Ovdje je dah bok stavit na kovu stoji, ovo je prljava košulja. A ja ću sad uključit od kuhavanja, mogu smo, ha? Ne čekam da mi ono završi. Jer i ova majica mi je nešto, ne veze praću tamo. Jedna majica se pere dol. Vjerovatno da ima, jer puno imam šarenog. Bilo kako, samo da je nova čista. Ovo aha, se, ima dole na stolu za peglanje tvojih majica. Ovo je sve nošeno, ovo treba opet da uđe. Sad šuvi, nešto je vruća. Neću, neću. Jedno ne znam uvrati kako je vrijeme. Kako ću ovdje postavim sad u ovom to? I ja sam nastavila. Što nervira, ovo se izvlači sad. Jedno kad izvučiš, ovo se non stop izvlači. Ovo farmerce ostavim. Ta ne zara je bilo ostalo se. Ovdje će obić Bahiru i... Ovdje ne zira. Dok će ostaviti na put. Šta to ona glupa? Ja. Iman! Hajde, izlazi! Eto. Hajde, idi kod Imrana. Evo, mama ti dao fotelj. Hajde, uđi. Eto, idi. Hajde, sjedi lijepo tu. Napravio je. Od nekorištenja. Šta bi? Imam pao. Kad se ne koristi, sve se pokvari. Eto.
Snimali smo već što je moja kuhinica. Ovo smo dobili za uspomenu od školske drugarice Amine. To su ona i njena mama Zeina napravile. Ovo mi je od nene moje. Eto. Bilo je tu još ovih električnih uređaja, ali sam odnijela dole u kuću. Celjuge što nisam koristila. To je to. Ovdje mi je zamrzivač. Tu ovaj kompjuter moramo se riješiti ga. Smeta nam, ne koristimo ga. Tu je davno nekad u radnji bio. Eto, stolce još da napravim. TV je bio gore na zidu, pa je neki kabel prekidao i djede je spustio našo te ovo postolje i spustio i prenijeli svoj komodu. Mi smo tu imali komodu veliku davno kad su djeca bila mala i veliki televizor bio Imran prevrnuo na sebe, to sam možda spominjala. Tako da smo mi onda drugi TV digli skroz visoko. To će se sve ako Bog da radit ovo. Ovo će biti otvorena terasa, samo ogradu ćemo staviti. Tu je prije bio mali balkon. Onda, inače planiramo cijeli sprat preurediti. Renovirati skroz. Apa, hajde, hoćemo ići dole. Ne znam nija, vjerovatno je već jedan možda, a ona uopšte nije spavala. Ne. Ja moram još otići kupiti hljeba. Ne zamjerite mi kako izgleda. Da nam napravim sendviče za puta. I ovdje sam čistila. Kabinu, WC, to sam tako podigla. Pošto sam brisala. I eto. Stepence. Opet će to sve krva čistiti. Tu je već sad haos da pokupim stvari. Hoćete vi sa mnom? Je. Yeah. I zatvorila sam onaj tamo prozor, ali... Hoćete biti vas dvoje tu? Ja. Yeah. Moram zatvoriti prozor. Razmaknuta stura da može zraka ući. Eto, ostavila sam ovdje samo što će Imran obući. Ovo ako se slučajno Imran isprlja. To je to. Imrane, sine, dobro je čuva, ja odo dole. Ja, ha. Pripremila tu dug srce da mogu. Ako bude hladno, da imam ugas. I to je sve naše. Joj, njih dvoje se svađaju. Ko? A Iman i Imran. Kućiš ti? Ne pođu. A da mi reci, zar Iman ne spava? Još nije zaspala. Eto, 20 do 12 je. 15 sat će do 12. Neće da spava. A gdje je Aydin? Ja sam
sam kuđa odšao. Ajna se pokrla. A kod mene lije ovdje još od osivača. I vruće gore nas pravi. Ja, haos. Već sam iznijela šarar i ja bili sam uključen. E, dobro. Hoćemo kafu. Ja sam sad evo završila šolju, a... Ajde, te završila. Ti nisi ništa jela, Dijana? Nisam. Ovo... Nek ostane u kući da ne nose, imam tamo igrački puno. Trebam sve odnijet gore na sprat. Sad sam sve pokupila u onu korpu, pa kad uđem sljedeći put možemo. Djede, sad ćemo pit kafu. Jesi završio? A ovo sve nema zagodno da vrši sam. Hej, ja neću smjeti tu smoki ja djetu. Kad budu rekli hoćemo da jedemo, nema, morate napalje. Dva sata, ja mislim da djet čisti, jel da ima dva sata? Kaže, ne može se za godinu očistit, kako? Da, crvene, neka žute. Mijenjaju boje. Ja, mladila sam sedmi, malo. To si neku potao smak. Lajla, hiru. Jeste, jeste. Isto plastični. Ja. Budu žute, da vidiš. Taj veliki. Ja. On je bio mali. Pa ko onaj dobio? Bio ko onaj dobio. Možda i manji nego onaj dobio. Ona fleka na haljini zelenoj se nije oprala. Masna, trebaš samo tešno da se uđe, nečem se izmasa. Pa nije, ovaj, nisam na 15 minuta, sam ja nju uključila. Kaj dobro je da ćemo oprati na 40. Siperć njoj treba. Ne, ja. Kako mi je prije Aldina mora sve govorila. Čija je voda? Rekuj tebi tata da ne možeš za godinu da ne može se ovo očiti tamo. Pa vidim, 3 sata. Dragi Allah, moj ime. Čija je voda? Moja. A mi smo njega uprali na pravuli. Vićeš svima, ali smo kad... Uzvori. Ja, kad smo krenuli. Ne, nismo to snimali. Ma je. Ome se šali, samo se šali. Je, kako? Bolje izgleda, nek prošku kad sam bio, ali slabi oboje. Napolje izlaze, nikad i napravi ono... Medina se porodila, jeste rekli? Što živa? Mala? Šta si ti stavila komata? Onaj, voliki je onaj skakavac zeleni bio ispod kreveta, ali trugu osušio se. Onako je ostao u onom, isto u muzeju, u onom stanju. Kad je on gore letio? Gore, pa otprošli. Umro. Ja, ođe će otprošli, pa čistila sam ja dva opuka. Sreća, suh. Imam. Suh, ja sam se bila prava kuće, osajde. Ti misla miš? Jo. Isplava mi je šok. Šta kaže, ušao krastac i umro, pa te. Ovo, da. Isprljala mi je šok. Kaži, on ispod kreveta između onih ljulja, fotelja, ona se zavukla i fotelje one izvukla. Eto, isplakao ste je tu dugo. Iman, dolazi ovamo. Hajde. Sekunde. Hej, hej! Ne tamo, dolazi, dolazi. Čokolada. Krastav. Nije čokolada. I onda me isprljala. Dolazi ovam. Ne možeš tu, halo. Dođi. Šta se uzamotala da u foli? Helatin hoću mesa i krompir. Ja bi rekla što da pođete da jedite. Dobro. Da li banana radi svoto? Radi. Juče sam išao pogašeno sve. To je jedan. A obuća ima. Ne znam koliko je sad sad. Pa ima obuća uvijek napolju, ali... Onaj... Dotvara mislim da radi svoto.
Ne trebam to. Nije mu teško. Evo. Ova mačka samo nanosi od ovdje. Ne, no, mačiće negdje. Sad ćeš spavat kad dođemo u kući. Ćeš se sad kupat. I trebamo te odvesti da te teta ošiša. Kako boli s tom pa? Šta? Kače. Ima crni hljeb. Saopje valja stati. Ne buraš, uzme bijeli. Ona je rekla ako bude. Ako bude crni, sam ti uzme. Ovdje sam Maxus došla po ove kifle jer su najbolje. Hoćeš jednu kiflu, vidi ljubavi. Da, vidi. Vidi kakve su dobre. Ja. Ovdje kod Ebralije su najbolje. Otvoreno mi je. Najbolji, gledaj. Treba osnovi mi sve ponije. Joj, ženo, i sad ti reći ovaj dolazi i ne znaš šta hoće. Pa da ići ću ja, hoćeš da ponesim sebi. Idi još. Zmiri su se. Tako ću i dva uzmu. Hajde. Marka je 30, či 2, 6. Ne smijem ja više. Treći put dolazi. U četvrti, ja, sandviče. Nemoj tu pekati. Ako hoćeš takvu ili kifle, kako hoćeš. Evo Imran je pojao odmah jedni. Pa neće doner onda. Imrane, hoćeš doner? Pa kako ćeš jes doner, kjedeš ki? Boješ će ga dobeći. Odvalit ćeš stomačina koji babat. Ćemo govorit, nemoj sine toliko. Hoćeš, ima kod kuće ajran. Voli ajran. Pa ne voli baš, ja bi volila da voli zbog stomaka. Ma, ovo šta mi je, ma, ne znam, otić, ali to okolo. Mu trebam odmah odavati. Pa sve jedno, svaki put vodi. Pa nek izađe naprijed, nek jedi donar, jel? Mora on to kod kuće prosti. Neko kakvi kod kuće će. Koji otvore prozor? Što je, meni je zanimljivo kad tako vidim, naprimjer neki dan u bingo, školski neki drug ili drugarca, što nije to prošlo 100 godina, kad ti pogledaš on čovjek. Znaš kako smo svi ostarili. To je tamo zgrada iza. A što, koga si vidjela? Pa onako nekog ono iz škole sretneš. Kako da nije ova cura iz pekari? Nije.
oštetite auto. Šti? Ja neću. Nekad dano žvincama je bilo samo... Samo si mogu ove sladolice kupiti. Pa ja. A da. Tako da je to ostalo svima najukusniji sladoled. Znaš koji je još onaj u lopticama? Sjećaš se? Mhm. Futbalski loptic. Ja. Što si pakala? Što si ljutiš? Mora je salato na naninu. Da proba. Da će pite. Da proba. Ne, ne, ne rep, ne rep skidat. I rep je čupav. Šta ti je, mama, šta ga laniš? Kako mi mašiš? Ovu? Ovu haljinicu dala mi Danira. Ovako smo bigli ja i ja. Ne ode ti Danir, pa ja ne ima se kad. Baš mi je žal. Pa dole u Belamonicu, tu kada smo bile, ne znam koja je radnja bila. Ovo ja mislim iz Zarevi. Možda smo za, jesmo u Zarevi, ali je bilo nešto skupa. Pa ja, bit će mila, vidim ona haljina je tam dobro, rekao jest, ali je skupa. Ima sad ono perko će se otvoriti, ima u njemu lijepe rabice. Mi odosmo dole kod moje mame da se pozdravim. I eto, ne znam li gdje su Ajna i Imra. Nije Imra, da nije zaspao. Boli li te reko stomak, ne boli, jesi umoren, jes? Jes? Nije Imra, neko zna. Treba vidjeti, Ajna. Njemu niko i ništa ne treba. Koliko ti imaš drugova? Reko, pa imam sad. Reko, znaš da imam, da sam. Koliko imam tamo što se drugi... Ti sa smanjko imam. Mhm. 35 stepeni, a... Jedva tiši. Glas. Ništa, hajmo. Moramo veš, prosto. Ja, baj, to. Hoćeš ti na sunce? Moram. Hoćeš meni dat pare da odem kod dedina, ili ćeš ti? Što treba? Možeš ti? Sad sam duel jedan otvorila, pa da mi kupiš drugi. Otvorila pasula nam u valjenje. Moram ja jednako na benzinsku. Duel, znači da ti kupim. I rekao si tu domaćicu, otiš nešto. Ja domaćicu. Koji je boji duel? Žuti. Čuo si. Ja ne znam, nisam nikad ne koristila druge neke boje duel. Ima pa on je žuti ovdje. I ja uzela žuti neki dan. Što li je pa pjeva nec? Pamuč. Jel' pamuč. Čus. Iman. Kaš, babi, čao. Čus. Ovdje je ona nana. Domaćicu i duel, to je to. I koji je puš i... Čekam. Jaranca. Napiš mi porc, Dijana. Dobro. Haj, čus. Haj, čao. Malboro gol. Malboro gol. Čus. Čus. Čao. Ja, jedove papuče dobro. Ja, jedove Thank you.
ustane i kaže, kad počne plakat, počne se smijati i ono će se kaj smijati. Ja? Ja. Komara sa sred leđa. Nije, njoj je čudo, kako, otkuda se ovaj prevrnu kolica? Opa, ja, sad će ona njih sama bacit. Ne, ne. Sad je bača. Bača i sad ljuta na nje. En. Šta ćete sad? Prevrnula. Sad će plakat, lutka. Sad će plakat. Daj vam, daj očistim. Iščeđava se i ona. Daj teti, daj teti lutku. Daj sredinu. Zaprljava se, daj očistim. Aj podigni je. Ponesi vam daj očistim. Ponesi Nini, ha ha. Ponesi. Ponesi. Čuća neka od njegovog zadnjeg kuma, to je petera. Ponesi Nini, ponesi. Bio u Austriji, isto Luka se zvao. On na jedvite jade, ona njega trala. On neće hljeba, on hoće samo sredinu i nakockice da mu izraže. Sredinu, znači hljeba. I hrenovke je bez išta onaj, nasitno. I tu da ovaj, gleda crtani, da je pojačan do daške, tako hoće da jede. Ona mu ubada hljeba, pa hljeba. Čula sam nekad davno, djete mi će da jede što nije u kladi. Samo kad je u kladi vode, tako je malo. Aj! Vidi, vidi! Juh! Tako sjajni sve davala. Vidi, vidi, pilka, vidi, vidi! Vidi, vidi. Joj, daj joj je da ješ čapi. Vidi, vidi. Nina dao pilku. Nina dao pilku. Nina dao. Ima uč. Ima uč pilke. Nina dao. Nina dao. Joj, je svaj crvena. Pilka, vid, crvena mu obraz na vruće. Pilka. Vid, vid. Vid, vid. Pilka. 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 Pubi. Pubi, pilku. Pubi. Pubi pilku, pubi! Pubi pilku. Pubi je malo. Pubi! Pubi pilku. Tako je Nena sve prije ovaj Ajni i Imranu. Ajni, pogotovo Ajna je volila pilke. Jao, jao, i. Od pilke, od bubi pilke, od bubi. Uj, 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 od bubi. Hajde. Hajde. Ovo mi je komšinica Ružica, ona živi evo ovdje. Mi smo tu. Ona je tu. Odi. Prva komšinica. Odi, odi. Odi, odi. Odi, odi. Pubi pilku. Odi. Tuz. Ne smije više. Hoćeš uzeti pilku? Tuz. Pustit će je, pustit. Tuz. Tuz, odi. Ti to doba. O, to je doba. Nina dao pilku. Možeš li, Nina? Uj, uj! Nina dao pilku. Ma,
Nenada, vidi. Ljubi, vidi. Mama. Hajde, obučemo haljinu. Eto. Gotovo. Ede kući, Pilko. Ajde, Pilka, ide Pilka. Jel da? Pavet. Tako. Ode Pilka pavat. Ode. Ode. Ode Pilka. Kaže, čao Pilko. Hajmo sjest još malo i... Sad će ono opet tje dolo. Dosta. A ma šta, možeš kupiti za to, koliko se mora kupiti kredita za to da se bude? Hajde idi kod nane. Hajde. Joj, vidi da je se zalijepio komarac. Došli smo da se Imra nošiš ovdje kod komšinice. Šta je? Ja šišet. Hajmo. Pa moraš se ošišat malo još. Odi ovamo, Imrane. Šta je, sine? Čega? Masa je goće. E, moj Bože, pa gore, sine, u armaru ima mala ti ostavila. Ja sad su ti Ja moram, sad ću joj doći. Jo. Iman. Puše. Šta puše? Puše, ne vruće, joj. Puše, kašce. Gdje u lopoče? U lopoče? Godinu i tu. Lona, zna. Da je vruća puše. Hvala mi bi smazala dobro, da se kestim. Ja tu sam boli. Pili i lomi? Ja, tu. Prije bo ja srta sama. Našla sam kutiju naočara. Gdje je bio? Cegar što sam ponio kad smo kod mene. Me vode spava. Pa bolje da sam spakovala ovaj parizer u kutiju i vadila sebi parizer i... Ove... Kaže, aj, vi ne znam što je kupala, vratila bi kupila bi pitaj. Što je li to da pravi? Trebao se izjasniti na vrijeme. Thank you.
isključi to. Isključi. Gasi. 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 Hajde se. Gleda vadi. Nemoj otvarati, evo ovdje ću. Idi naprijed, malo. Evo sad. Ajde. Debele. Ajde, tako. Tu. Ajde. Ajde, sretno, vidimo. Zavidimo se. Hvala, čao.
Rekne, boli nju briga, s plaže dođemo, bože, znači ona se samo okupa iz tatlime, tijek naspavana. Ima, vidi koliko sve baterije. Ima, hoćeš burek? Sigurno pobjedu. Što nećeš? Ne razvori da pobjedu. Hajde, evo te. Jedi, najdi se, sad ćemo ići. Znači, ja ti benzija vodu se šifre, pa vas se ušlagelo. Svako voda po zemlja ti. Evo. Ja, party! Party. Nemoj im raz. Ja radim. Partiguli! Ne. Neće, ne, ne. Povući. Dobro, ti povuki. Baba, ti. Mama, baba, ti. Hoće i onako. Povuki. Jebeći. Ja. Onaj. Usmjeri ovu takvicu. Hipa! Ne. On sad ne radi, parti! Gukmal! Reci Gukmal! Čekaj, čekaj. Gukmal! Ja ću što ga nakon. Siđi! Siđi! Bravo! Bravo! Ne to radit! Tako si ti isto. Ah, ima, ne slušaš. Siđi! Siđi! Rekao si im kam siđu, gore, ono... Jeeeee! Jeeeee! Kako? Znaš, ona je video kad se on poteo. Pade. Čačkicu tu njezinu. A joj, i to. Spava, joj se. A to se u vrata stane. Samo će pogledati sad, Jana. Ajde na spavanje. Ili, Ibram, ne dođe po svoj. Nek, zaboravi. Ne te zaboravi. Sad ćemo reći, uve. Zaboravio si onaj. Ne treba, šta će? Treba. Što ostavi ovdje? Ne. Opet kad dođeš sljedeće godine, smo što... Ne, ne vidi utičnice, da nam nije šta ostalo. Udi punjala, čud mi sve, ajde. Nije ništa. Ajde. Vidjeti ga, uzmano. Nemoj tako upolovati, ajde, oni krenu. Čekajte. Ja, sad vidi, čekaj, vidjeti ga, uzmano. Ovo. Tako je sve skoro stavio onda na onaj ormarić. Da, izvadili iznad mog ormarić. Evo, tvoje pačke. Čekaj. Tu sam ja ostavio otvoreno. Gdje ti je ova torba tvoja? Plakat će ona samo u auto. Ne,
Čekaj, ja ću je to. Ćus! Ćao! Ćao! Ajde, ćus! Čus. Ajde, zatvori, ajde, ne. Jel rekla? Aj, čus. Si, si, si. Dobro, čupica. Dobro, čupica. Ćao, čupica. Ćao, čus. Hajde, vidi vas. Odmaraj. Odmaraj, samo odmaraj. Čim ovaj ugrabim internet pisat što? Spasite malo ljude, da vam sad će vrata otvara, da izleti napolje ne dogovore. Ova smo skroz otvorili, ova može džaba dirati. Zatvorite joj kruzor. Ta neće. Hajde. Hajde, imam ja na onoj bosanskoj karti internet, pa ću dobro, ja ti kad pređe, tako mogu. Ne. Prije granice ću, ja. Hajde, čao. Hajde. Hajde. Sretno. Hvala. Ćao, djedo! Makite ruke.